Zdravo svima! Danas vam otkrivam kako na prirodan način čistim cevovode iz sudopere. Ovo radim već godinama i jako dobro mi radi posao. Ja ne volim jake hemikalije, izbegavam ih. Ovo je prirodan način i smatram da je jako delotvoran. Sve što je potrebno jeste da koristite sodu, bikarbonu i alkoholno sirće. Prethodno je potrebno da sipate malo vruće vode u cevovode, a nakon toga pospete dosta sode bikarbone i sve to prelijete sa alkoholnim sirćetom. Tom prilikom se stvara hemijska reakcija jer dolazi do reakcije između kiseline i baze, prilikom koje se stvaraju ovi mehurići koje sada imate priliku da vidite na ovom videu snimku, i ova hemijska reakcija vrlo uspešno može da vam otčepi vaše cevovode, a da pritom ne dođe do nekih oštećenja koji se dešavaju prilikom korišćenja jakih hemikalija. Ovo sredstvo ja ostavim da deluje nekih 20 minuta do pola sata. Nakon toga puštam vruću vodu u sutoperu nekih 5 minuta. Verujte mi, ovo je toliko odlično sredstvo da ja više ništa drugo ne koristim.